strpljivi još malo, samo još malo. Poslednji minut je u toku. 26-22, Vujin, Vučković, lopta za Prodanovića, nije to video Prodanović, ali još jedan prekršaj. Mislim da sada možemo zaista i mi da počnemo da slavimo. 45 sekundi do kraja, 26-22. Prodanović iz nemoguće pozicije brani Alilović. Ide Ninčević, ide Vori, ne treba sada praviti prekršaj za isključenje. Odličan Toskić, fenomenalni Toskić u odbrani kraj. U nedelju ćemo ipak gledati 3 finala. Finale rukometnog i vaterpolo evropskog prvenstva i finale Australian Opena. Mi nismo sportska nacija, mi smo čudo sportske nacije. 12 sekundi do kraja, prekinuli su Francuzi ovaj napad Ilića. Ninčević i on je izgubio svaku nadu. Ninčević pokušava, Stanić brani. 1-0, 26-23.